Gabriela, ima li pomoći preko televizije? Može javnost da pomogne nekom nešto? Pa, zahvaljujući tebi, nešto se događa. Nisam verovala, obično i političari, ni sud, ni niko, nikada ne odgovara na javnu reč. Uvek u ovoj zemlji vlada ćutanje. Ćutanje je najveći zakon, ćuti se o Jugoslovenskoj narodnoj armiji, ćuti se o ratu, ćuti se o zakonima, ćuti se o sudovima, o neradu sudova, o nepoštovanju zakona, ćuti se o radu vlade, o svemu se ćuti, ali tvoje emisije pokreću nešto. Kad su te videli na televiziji, oni su te našli i u sudskom dosjeu, jer tvoj slučaj je izgubljen pre ko zna koliko godina. Niko od svih advokata, od svih mojih pravnih branioca, od svih nije mogao da dođe do mog slučaja pa poslednjih 17 godina. Apsolutno. Nije vredelo ni intervencije, ni zvala sam razne ličnosti, čak sam pisala ministrima, čak mi je poznata novinarka politike pisala preko maila, zvanična pisma, kako to vladi treba da se obrati, da me prime. Niko me nije nikad primio, sem prošle godine u Ministarstvu inostranih poslova, kad sam se direktno na njih žalila, su mi pretili da će mi suditi zbog nepoštovanja Haškog tribunala. Niko mi nikad nije odgovorio na moju potragu. Gde je nađen tvoj sudski dosje? Pa nađen je prvo na tvojoj televiziji kad smo pokazali dokument da ja imam jedan list i da je taj dosije stvarno trajao. I kad sam rekla da ću biti i u trećoj emisiji, da će biti i trećeg nastavka, u oči snimanja su me pozvali i rekli, pozvali su nas iz suda, našli su tvoj dosije i moći ćemo sutra ujutru pre tvog snimanja da pregledamo tvoj dosije komisijski. Znači, ne može ništa da se uzme i da se snimi i da se vidi šta je. Šta u tvom dosijeu piše? U mom dosijeu piše da je poslednje ročište održano 11. maja 1998. godine, na kome je svedočio general pukovnik Tomislav Simović, koji je javno izjavio i pismeno potvrdio da sve što je dato sredstvima informisanja, dato je uz njegovu saglasnost, uz njegovu pismenu proveru, uz njegovu autorizaciju i uz njegov potpis. To znači da nisi izdala nikakve državne tajne, da nisi nanela štetu bezbednosti Jugoslavije, Srbije. I da nisam dala sredstvima informisanja nikakve informacije bez znanja ministra koji je bio moj ministar, čije sam ja bila šef kabineta. Tada je sudski spor zaustavljen, stavljen na mirovanje zbog navodnog nerešenog statusa kome pripadam ja. Jer u vreme kad se sudski spor počeo, ja sam bila član vlade, Ministarstvo odbrane je bilo deo vlade Srbije. Ja sam tužila vladu Srbije i Ministarstvo odbrane. A kad je bilo 98. godine, tada se nije znalo da li je to Jugoslavija ili još Srbija i Crna Gora i gde će da se navodno nađe Ministarstvo odbrane. I najbolje je bilo staviti te u neki orman, u neku fioku i tako je to bilo poslednjih 10-15 godina. Znači, sudski spor je trajao od 1992. godine do 1998. godine. Ja sam dobijala sve pozive na moju adresu i za taj poslednji to ročište, 11. maja 1998. godine, dobila sam normalno poziv na adresu, važeću adresu koja mi i danas dan je u ličnoj karti na kojoj stanujem. Međutim, kad su se umešali haški istražitelji i kad su tražili, pošto potom moje svedočenje, ja sam tražila završetak svog spora, sudskog spora i svoju rehabilitaciju. Da bi sud 2002. godine otvorio moj slučaj i počeo da šalje pozive na adresu Rige od Fere broj 12, gde sam ja ranije stanovala i odakle su me isterali, odakle mi isterao SPO
i ja sam morala se selim. Na toj adresi sam stanovala kao šef kabineta i nešto posle, ali nisu mi na tu adresu slali pozive. To su vrlo važni detalji, jer oni otvaraju sudski spor, znači po zahtevu Haškog tribunala da se sudski spor vodi. Oni 2000, pošto nema nigde, kao mene ne nalaze, dobijaju neki izveštaj da ja tu ne stanujem, oni 2003. godine, posle mog svedočenja u Hagu, a svedočenje je bilo 22. i 23. oktobra 2003. oni stavljaju moj slučaj na neku oglasnu tablu. Na toj oglasnoj tabli stoji 7 dana i 30. novembra oni zaključuju taj slučaj, jer se ja po toj oglasnoj tabli nisam javila. Taj slučaj su onda stavili i sakrili da niko nije mogao nikada dođe do tog predmeta, do objavljivanja dokumenta koji je pokazan u prošloj tvojoj emisiji. I kada sam ja rekla, pa sudski spor postoji, kako sam ja sad mogla da dobijem taj dokument, a da moji pravni zastupnici i moji pravni advokati to ne mogu da dobiju. Zašto insistiram na tome? Pa Haški tribunal je tražio i da ja svedočim u slučaju Gorana Hadžića. Ja sam tražila moju rehabilitaciju ponovo. Oni su rekli, ne može, nema tvog sudskog slučaja. Ja kažem, razgovarajte sa gospodinom premijerom. Tražite i razgovarajte sa gospodinom Aleksandrom Vučićem. Ja njega poznajem od 91. Ja znam za njega od 91. godine. On je bio 4 sata gost u mojoj emisiji Chicago, Beograd, ja sam pravila intervju. Bila sam kod njega u skupštini, razgovarali smo i dala sam mu knjigu i razgovarali smo o mojoj odbrani Šešelja i da ova knjiga bude kao dokument Šešelju u odbrani. Gospodin Vučić mora da me se seća i mora da poznaje. Razgovarajte sa gospodinom Vučićem. Oni su rekli, on je sad veliki lider, s njim se ne može razgovarati. Onda su počeli da mi prete, da moram da dobijem, da preuzmem dokumenta da sam oslobođena od čuvanja državne i vojne tajne, što ja nisam htela. Onda mi je konzul tražio da ja njemu pišem izjave, što ja neću to. Kažem, izjava, to je moja izjava, ovo je moja izjava, nemam šta za tebi da pišem izjave. Ja sam prošle pre godinu dana tražila iz ministarstva inostranih poslova moju rehabilitaciju i rekla sam da neću da svedočim bez rehabilitacije. Tebi su obećali rehabilitaciju i Haški tribunal i ljudi Vojislava Koštunice ako svedoči protiv Miloševića. Sad ti opet nude rehabilitaciju, ako svedočiš protiv... Ne, sad mi ne nudi niko rehabilitaciju. Moj predmet su zatvorili posle mog svedočenja o Slobodanu Miloševiću. Zatvorili su ti, kažem ti, 30. novembra 2003. godine i da to niko nije znao. Da nikoga nisu obavestili. Koji zakoni vladaju u ovoj zemlji? Imamo li mi pravo državu? Kako je nađen tvoj sudski... Nađen je pomoću tvoje emisije i pomoću dokumenta koji je pokazan na tvojoj televiziji. Šta ti sad advokati nude? Sad mi ne nude ništa. Sad se pitaju koji zakon, po kom zakonu je moj slučaj možda zastareo, ali takav zakon ne postoji. Kako su mogli da mi sudije šalju neke pozive na adresu na kojoj nisam bila? Pazite, našli su me iz Haškog tribunala u svetu. A nisu mogli da me nađu u mom Beogradu na adresi gde ja stanujem 20 godina? Dobra, moguća je sudska revizija zbog nepravilnosti tvojeg postupka. A kako ja to sada znam kad jednostavno... Ne, a šta ti sad nude da govoriš na sudu o Goranu Hadžiću, a će oni da ti srede? Ko ti je to rekao? Oni, ne, to mi ne nude. Sad mi traže da svedočim u slučaju Gorana Hadžića, ali u odbrani. Ali meni ne nude ništa, za mene ne postoji pravni zakoni, za mene ne postoji pravna rehabilitacija. Moja knjiga je, preko 300 osoba je u ovoj knjizi pomenuto, nikome ta knjiga nije donela nikakvo zlo. Ta knjiga je bila odbrana Slobodanu Miloševiću. Ta knjiga je sada i najbolja odbrana Goranu Hadžiću
jer je knjiga napisana 1991. godine, objavljena 12. jula 1992. godine, što znači da ona je objavljena mnogo pre nego što je doneta odluka o tome da se Haški tribunal osnuje. Prema tome, ona je apsolutni dokument i kao takva već je ušla u njihove spise kao dokument optužbe i dokument odbrane Slobodana Miloševića. Sada se od mene traže da ja svedočim u slučaju Gorana Hadžića. A šta je sa mojim slučajem? Šta je sa mojim zatvorom, kućnim zatvorom koji traje 23 godine, bez ikakvih prava? Šta je sa mojom radnom knjižicom? Šta je sa doprinosima? Šta je što me nikad nisu odjavili od osiguranja? Gde se nalaze moji dokumenti? Gde se nalazi moj predmet? Znači, moj predmet je bio do juče zapečačen, da niko ne može da ga vidi. Sad su pokazali da su predmet na osnovu lažnih adresa zatvorili 30. novembra, posle mesec dana od mog suđenja, od mog svedočenja u procesu Slobodanu Miloševiću. Šta ti pravno možeš da uradiš sad? Pa ne znam, sad ja pitam tebe i možda gledaoce ove emisije, šta je i koji je moj pravni status? Ja ne mogu sada da dođem do gospodina Aleksandra Vučića i da ga pitam, a šta je sada? Ko će sada, ko vodi računa o meni? Vodi li ova država računa o tom jadnom čoveku koji nije ni kriv ni dužan, a u zatvoru je? Vodi li ova država uopšte računa o haškim zatvorenicima koji su na pravdi Boga u zatvoru? Jer oni koji su krivi i koji bi trebali da budu negde u zatvoru, oni su obično... Ne zna se šta je gore, da li biti svedok ili optuženi u Hagu. Biti svedok u Hagu znači biti izdajnik ovog naroda, znači biti kažnjen od svih Srba, jer Srbi ne razumeju o čemu ti pričaš. Oni ne razumeju, oni samo znaju da je Haški tribunal protiv srpskog naroda i ti ako se pojavljuješ tamo kao svedok, ti si sa njima. I to je veoma teška optužba. Ja sam je vrlo iskusila. Koja je najgora uvreda koju si ti doživjela zbog svedočenja protiv Slobodana Miloševića u Hagu? Prvo, apsolutni naziv izdajnik srpskog naroda i izdajnik. A platila sam to malte ne i životom člana svoje porodice i malte ne i svojim životom. A niko nije ulazio u to šta sam ja rekla i šta sam ja uopšte uradila u tom procesu. Jednostavno, ona je samo svedočila. Za koga? Pa nisam ja svedočila za sebe. Ja sam svedočila zbog ove zemlje, zbog ove države, braneći ovaj narod, srpski narod, da to nije genocidni narod, nego da je nad Srbima godinama, vekovima vršen genocid. A ko te najviše uvredi ovako neposrednijom kontaktu? Pa uglavnom, ona je svedočila protiv najvećeg srpskog sina Slobodana Miloševića, ona je sarađivala sa Haškim tribunalom, ona je bila u Hagu, ona obično gde se pojavim, tako se priča. A da li je Haški tribunal tebi obećavao da će da reši tvoj pravni status? Pregovori sa Haškim tribunalom su počeli od toga da ja budem witness protection, to je potpuno zaštićeni svedok, znači da mi promene ime, promene mesto boravka i daju mi drugi identitet, što ja u startu nisam pristala. Ja sam pristala da budem zaštićeni svedok C028 i bila sam zaštićeni svedok sve do samog izlaska na predhaški tribunal. Na izlasku na predhaški tribunal, na samom početku ja sam zahtevala od sudija da ja otvorim svoje suđenje i da svedočim kao Dobrila Gajić-Glišić. I to mi je udovoljeno. Zašto su pitali, ja sam rekla da hoću da skinem ljagu sa sebe, da ja nisam špijun, da ja nikada nisam radila ni za jednu obaveštajnu službu, nisam čak radila ni za službu državne bezbednosti. Radili su oni za mene, ako je neko za nekog radio. I najveća optužba koju su Novosti danima objavljivali, a najviše što su objavili, to je bilo 8.
maja 1992. godine, kad su jasno napisali da sam ja agent Mosada. Od tada ja nikad nisam mogla da sperem to sa sebe, da ja nisam ničiji špijun, da ja nikad nisam radila ni za jednu obaveštajnu službu, da evo i sada pozivam ako iko ima negde i neko zna da sam ja bilo koju tajnu nekome odala i nešto rekla. Gde se izdaje to uverenje da čovjek nije špijun? Ne znam ni kako se postaje taj špijun, jer ako bi znala kako se postaje, onda bi znala i kako se izdaje uverenje. Ali ja znam da nikada nisam dobila, uradila ništa za pare, da nisam uzela pare i da nikada nisam izdala ono gde, što sam znala, što je pisalo strogo poverljivo državna tajna, vojna tajna, sve do onog trenutka dok nisam dobila potvrde od ove zemlje da mogu da govorim i da o tome oslobođena. Da čuvanja državne i vojne tajne iz tog perioda. Tvoje knjige su šokantne. Evo, delikatna misija, šta je to? Pa, delikatna misija je o tajnom biološkom ratu. Mi mislimo da su zaista te epidemije, side, ebole, ptičije gripa, svinjskog gripa, neka elementarna nepogoda. A te epidemije se planiraju u laboratorijama i sad se ratuje epidemijama. Ne mora više da se bacaju bombe, da se puca. Dovoljno je da se na neku zemlju pošalje epidemija. Naša vojska, naša Jugoslovenska narodna armija iz tog perioda je bila veoma, veoma obučena. I ja sam ponosna što sam bila na tim posebnim specijalnim kursevima, naravno i to su bili tajni kursevi u to vreme, gde sam učila o biološkom, hemijskom i nuklearnom ratu. Ta škola se nalazila u Batajnici, posećivala sam te kurseve, naravno bila sam uvek dobar đak, kao što sam i uvek bila dobar đak, i učila sam o biološkom ratu. Ono, profesori su bili izuzetni poznavaoci Agenasa za biološki rat, ali ne samo poznavaoci i dobri profesori, to su bila vojna lica, nego su bili toliko su imali percepciju da nama slušaocima o tome uliju u mozak, da mi uvek znamo da je antraks kuga velike boginje, da su to agensi za biološki rat. I da kad hoćeš neko stanovništvo da uništiš, to su bakterije i virusi koji se prave u laboratorijama i može čitavo stanovništvo, vojska i sve da se uništi tim agensima. Između antraks se pominje i kao agens i kao kod terorista. Teroristi često antraks ubacuju u pisma i šalju ga određenim osobama koje hoće da likvidiraju. U Japanu su bacili podzemnu železnicu, došlo je do masovnog smaknuća. Ali jedna od najnovijih bolesti je lajmska bolest ili bakterija borelija. I mi smo to učili, ja sam to učila u Batajnici u školama, ali nikad za to nisam čula, nisam ni znala. U Americi moj agent koja je prodavala moje slike, pita mog prijatelja, profesora, doktora u mojoj kući, doktore, jel postoji nešto za lajmsku bolest? A on kaže, ko to ima? A ona kaže, moj klijent. Kaže, rođak ili? Kaže, ne postoji ništa. I meni prolazi kroz glavu šta sam ja učila u školi o biološkom ratu. Ja kažem, ja mogu, možda ja mogu da pomognem. A ona pita, kako ti možeš da pomogneš? A profesor puši i kaže, možda ona može. Te sve bolesti koje su proizvedene u laboratoriji mogu i uspešno da se leče samo prirodnim načinima, pre svega hranom, čajevima, biljnim preparatima, jačanjem otpornosti organizma, možda ona može. I sad on počinje da priča koliko, zašto se on sa mnom druži da bi otkrio lekovito bilje, načine primjene lekovitog bilja i to što ja sve to znam. I ta moja agentica koja prodaje i moje slike i koja prodaje i tom klijentu, kaže, imam ja jednu ženu koja hoće
da dođe da te leči čajevima i hranom i prirodnim putem 6 nedelja, a za to i da bude volonter, ali za to da joj dozvoliš da piše šta se događa i da joj omogućiš kontakte sa lekarima i sa onima kod kojih se ti lečiš. I sad bogati Amerikanac, pogotovo kad čuje da ne mora ništa se plati i da će da mu dođe neka žena da mu kuva džabe ili da volontira kod njega, posle izvesnog vremena i razmišljanja, kad je već bio u podmaklom stadijumu lajmske bolesti, prihvata da ja dođem u Stanford i da imam svoj deo kuće i da mu kuvam i spremam čajeve i primenjujem sve načine alternativnog lečenja u njegovoj bolesti. Kako je on dobio lajmsku bolest? On ne zna kako je dobio lajmsku bolest, ali moj cilj je bio moj istraživanje kako je dobijena lajmska bolest. Lajmska bolest je, ili bakterija Borelija, je napravljena na ostrvu Plum Island, u neposrednoj blizini Long Islanda. Tada je posle Drugog svjetskog rata, u vreme hladnog rata ili krize između Rusije i Amerike, napravljena laboratorija koja je imala za cilj da napravi krpelje koji će da šire kugu, ali samo na stoku, i da se ti krpelji ubace Rusima i da pobiju svu stoku. Zašto? Zato što čovjek koji ne unosi preko 2000 kalorija, koliko se unosi mesom, gubi želju za patriotizam, gubi, kad je čovjek gladan, on nema volju. I oni su smatrali da ako unište stoku Rusima, da vojska neće biti, da će da oslabe vojsku Rusa i da će da pobiju svu stoku, a da to neće da utiče na stanovništvo. Međutim, preuzimanjem tog Long Islanda, Plum Islanda, od strane Ministarstva za poljoprivredu, bezbednost tog ostrva je malo popustila. Tako da su na ostrvom preletale ptice, što je smiješno, ali ostrvo je ranije bilo štićeno i od ptica. Onda su prelazili jeleni, zato što se je tamo bilo krava, bilo je životinja na kojima su vršeni eksperimenti, i oni su prelazili preko kanala na susednu obalu u gradić Old Lyme. 1973. godine primećeno je mnogo artritisa kod dece i neke čudne bolesti. Ispitivalo se i ustanovilo se da je to neka potpuno nova bakterija, spirohetna, koja menja oblik u cističnu i L formu, da nikakvi antibiotici na nju ne mogu da deluju, i po tom gradiću Old Lyme nazvana je lajmska bolest. Međutim, moja istraživanja su bila da sa tim bolesnim čovjekom koji je, kad sam ja došla, bukvalno umirao i za koga sam ja mislila šta ću ja ovde, znam kako da se zaštitim i kako da zaštitim sebe, ali šta ako mi on umre, ja nemam ni ugovor s njim, niti sam plaćena, niti sam lekar. U Americi ne smeš da se baviš ljudima i životinjama ako nemaš za to lajsens. Bila sam užasno uplašena, ali htjela sam da izdržim. I onda sam sa njim posećivala lekare. Posećivala sam čuvenog lekara Boroskanija, koji je bio pionir u lečenju lajmske bolesti. Nažalost, i on je oboleo od lajmske bolesti. I lajmska bolest posle izvesnog vremena daje razne oblike kancera. On je dobio rak prostate i tokom mog boravka on je tu svoju kliniku zatvorio, ordinaciju, jer je i sam oboleo od lajmske bolesti. Ono što sam ja otkrila, a što se ne priča
i uopšte ne govori u naučnim dokumentima je da se lajmska bolest prenosi pljuvačkom, prenosi se seksualnim putem, prenosi se znojem i ne može se zaštititi. Zapravo kad te ujede krpelj, prenosi se krpeljom, kad te ujede krpelj i kad se dobije crveni krug oko krpelja i ako prvi 6 nedelja primaš visoke doze antibiotika, može se spasiti. Međutim, ako si dobio taj mutirani oblik lajmske bolesti preko znoja ili pljuvačke ili seksualnim putem, ne može, nažalost, nema leka. Borelija, bakterija prvo napada nervni sistem. Prvi znaci koji se javljaju su bolovi u potiljku, glavobolje, osjetljivost na svetlost, oči su vrlo osjetljive na svetlost i dalje kad to uzima maha, onda su razni oblici artritisa, zapalenja pluća, bolesti jetre, jednostavno premešta se iz jedne bolesti ide u drugu, dok se na kraju ne dobije neka vrsta kancera i ljudi umiru najtežim mukama. Kako se zarazio tvoj pacijent na Stanfordu? To on ne zna kako se zarazio, ali on misli da se zarazio od čoveka ne, ili od žene, a ne od krpelja. On se ne seća da ga je ikada uhvatio, ujeo krpelj. I ja sam... U kakvom stanju si ga ti našla? Našla sam ga u užasnom stanju. Prvo, šta je on, neki, ko je taj čovjek? To je čovjek koji je vlasnik jedne firme za proizvodnju onih prskalica i uređaja za navodnjavanje bašti. Imao je mnogo svojih radnika u svojoj kompaniji i radnika koji su održavali bašte tim bogatašima u Stanfordu. I imao je strahovito mnogo para. Odmah mi je na raspolaganje stavio Hamera i stavio mi punu fioku keš para, misleći da meni treba para. On ne shvata da sam ja, da je meni bila važnije moja saznanja i iskustvo koje sam ja sticala kod njega nego Hamer i njegova kuća i svoje njegovo bogatstvo koje on ima. Ali šta vredi čoveku bogatstvo i novac ako nema zdravlje? I on je strahovito cenio to što ja radim i naravno postajao je da bude sve bolje i bolje. Međutim, sve bolje i bolje. Međutim, prvi dani su bili veoma teški. Naprimjer, od toga da ja nisam znala da li je živ ili mrtav, gdje je potpuno beo sa nekim zelenim i žutim pečatima po licu, preko kreveta, ja priđem da vidim da li je puls, šta ću ako je umro? A on me pita, are you fall in love? Ja se, aman čoveče, boli ga glava, umire od glave. Ja odem u frižider, uzmem listove od kupusa, stavim na glavu listove od kupusa i stavim u kapu i kažem, sad će glava da te prođe. Posle 10-15 minuta on ustaje, ide do ogledala i počinje... I bolje mu je. Kad su prošli mjeseci, jer ja nisam sad ostala 6 nedelja, nego sam ostala nekoliko mjeseci, istražujući, radeći na knjizi, a i na tome da je on insistirao da tu ostanem i da kuvam za njega i dalje i pravim čajeve, onda su počeli da dolaze njegovi investitori, njegovi bankari, prijatelji, koji su svi očekivali da će on da umre i sad on jedan puta veoma lepo izgleda. Pa kakav je to magic food? Šta ona kuva da probaju to što ja jedem? I on im onda priča kako više nema glavobolje i kako sam mu ja stavljala listove od kupusa. A oni ga pitaju, i to ti je pomoglo? A on kaže, to me je učinilo da se nasmejem i da odem na ogledalo da vidim kako izgledam sa listovima kupusa na glavi. Kad god bi se setio do brile i frižidera i listova kupusa na mojoj glavi, ja bi počeo da se smejem i glavobolja bi mi prestala. Čime si njega lečila? Pa lečila sam ga čajevima koji se u alternativnoj medicini koriste protiv raznih oblika kancera. To nisu bezazlene biljke. U alternativnoj medicini, pored onih
obični žalfija za grlo i kantariona za stomak i za sve opšte dobro stanje i za dobro raspoloženje. U alternativnoj medicini također postoji i vanjsko cveće, postoji rusopas, rusa, postoji bršljan, šimšir, bokses i razni drugi oblici koji se mešaju sa manje otrovnim biljem, naravno u određenim dozama i koji veoma, veoma dobro utiču na čak i na kancerogene ćelije, a i na sve opšte stanje u organizmu. Pre svega na dobar imunosistem i na poboljšanje imunosistema. Moj pacijent se vrlo dobro oporavio i vrlo dobro izgledao i ja sam, opisujući njegovu borbu i sva moja saznanja u ovoj knjizi, opisala i kompletan proces pravljenja i lajmske bolesti i širenja lajmske bolesti, jer pored toga što su na nas bačane NATO bombe u Bosni i u Srbiji, bacane su i biološki agensi, tako da mi sad imamo u našoj, posebno u Bosni ima mnogo lajmske bolesti, mnogo lajmske bolesti ima u Srbiji, a gde je ta lajmska bolest bila pre 20 godina ili pre bombardovanja? Mi nismo samo žrtve osiromašenog uranijuma, nego smo žrtve i nekih bioloških oružja. Biološko oružje se svakodnevno primenjuje na nas, a posebno se primenjuje kad je neka kriza. Kad je neka kriza ili kad se nešto dešava u svetu ili kod nas, obično nastaje epidemija velikog gripa. Gripa. Svi su obole od gripa. Kad je čovjek bolestan od gripa, on ne može da rasuđuje, ne može da misli, on gleda kako će da se izleči svoje kijavice, svoje glavobolje, svega, a za to vreme se dešavaju velika politička previranja i velike političke odluke da narod to ne može da prati. To se primenjuje svuda u svetu, ne samo kod nas. Svinjska grip, sad ebola i razne stvari koje se serviraju nisu samo dobit za farmaceutsku industriju koja proizvodi razne oblike vakcina, oni su u isto vreme i da se skrene pažnja na nešto veoma važno i veoma značajno što se dešava u svetu. O čemu se radi u tvojoj knjizi Delikatna misija? Ti otkrivaš nešto potpuno nepoznato. Pa to nije potpuno nepoznato naučnim krugovima i nekim lekarima i jeste, ali mnogima je nepoznato da se sem ujeda krpelja lajmska bolest prenosi i neposrednim dodirom, poljupcem, majčinim mlekom. I to je vrlo, vrlo izraženo i to je jedna epidemija koja ide da uništi buduće generacije. Javljaće se kod dece više autizma, bit će više bolesne dece, bit će više bolesnog sveta koji neće biti sposoban za neke veće poduhvate, neće biti sposoban za fizički rad. Da li je naš narod bolesni posle NATO bombardovanja nego što je bio ranije? Najteže bolesti su sve prisutnije u Srbiji. Pa ja to ne mogu da negiram, a to verovatno naučni dokaze i istraživanje mogu da potvrde. Ja nisam pratila kako se to u Srbiji odražava, mada čujem da je mnogo bolesnih od raka posebno i sasvim je sigurno da sva ta isparenja, sve te bombe, pored rušilačkog dejstva, imaju razna isparenja koja i tekako utiču na disajne organe i na krv ljudi i uopšte na zdravlje našeg organizma. To su dejstva koja su odložena. Mi tek posle 10 godina možemo shvatiti posledice tog NATO bombardovanja. Pa ne posle 10, posle 20 i 30, tek će buduće generacije da to osete. Ja sam nedavno u Americi pitala u našoj zgradi, a gde je ovde atomsko sklonište? Šta ako ovde udari neka nuklearna bomba? Kako?
čemu ti govoriš? Ja kažem, pa mi smo tamo imali atomska skloništa i ako dođe do nuklearnog rata da se bar neko može zaštititi. Gde je u našoj zgradi, gde ćemo se mi zaštititi? A, nema toga ko će da, da baci atomsku bombu na, na nas. Rekli su, a u ostalom mi imamo garažu. Šta otkriva tvoja knjiga? Dok nisam napisala knjigu, znala sam samo da je borelija, bakterija i lajmska bolest otkrivena u Americi, da je napravljena u laboratoriji i to sam naučila u Batajnici na tom specijalnoj obuci, za obuku kadrova, kako se zvala ta Ali škola. Ali ti si već decenijama bila revijojla nešto kao tajni travar Jova sa Romanije. O tebi se šireni mitovi po Srbiji da lečiš ono što ni ja lekar ne može. Kako si počela da se baviš potragom za travkama? Pa prvo upoznala sam se sa travama još kao dete, ali tada sam se toga stidela i mnogo sam se stidela toga što moja baba pomaže nekim koji imaju bradavice. Za vreme mladog meseca ona bi uzimala zarđali srp, uzimala bi jednu zelenu jabuku, govorila bi joj, mladi meseče, daj mi tvoje makazice da ja posečem ove bradavice. I sekla bi onim srpom zelenu kiselu jabuku i mazala bi tu jabuku, tom jabukom bradavice. Onda bi jabuku stavila u đubrivo i rekla, idite kući, nemojte to da perete za 24 sata, dok ova jabuka istruli u ovoj đubrini, bradavice će da spadnu. Isto kod stoke, kad stoke imaju, ona je znala travu, sad ja znam da je to rusa, rusopas ili zmijska trava, zmijski otrov, sad znam kako se zove, ali rusopas je latinski naziv, ima crveno mleko iz nje i kad se bradavica, pošto ima bradavica virusnog porekla, namaže kravama na vimenu, spadaju bradavice. Ali ja sam se tada jako stidala moje babe i stidala sam se što se ona bavi nadiri lekarstvom i što primenjuje tako neke trave i uvek bere neke trave i suši, zimi nam kuva neke čajeve, mi nikad nismo bili bolesni. Ali meni je to bilo komunističko vreme, to je nadiri lekarstvo. Nažalost, imala sam nesreću da se moje dete u 16 meseci razbolio tumora na mozgu i da mi kažu 3 meseca ima života. Na njegovoj glavi je bila bakterija Piocianius, to je strahovito smrdelo, ali moja baba je već bila stara. Njeno znanje više nisam mogla toliko da primenjujem. Sećala sam se nečega što je ona radila, ali sam čuvši od lekara da za moje dete nema leka, počela da istražujem sve moguće načine alternativnog lečenja. U tome me je dosta pomogla ilustrovana politika koja je moje učenje i moje istraživanja, moje razgovore sa raznim travarima, pa sad čak i sa Džunom i sa Zdenkom Domančićem i sa mnogima koji se bavili alternativnom medicinom, objavljivala kao feljtone, a za to mi plaćala autorske honorare i dnevnice, slajući me na razne kongrese psihotroničara po svetu. I ja sam ne samo učila i pisala za ilustrovanu politiku te tekstove, nego sam to i primenjivala. A da bi primenila, da bi bila sigurna da li je to dobro što ja primenjujem, sve sam primenjivala i na sebi, prvo na sebi pa na svom detetu. A onda mi nije bilo dovoljno da to primenim samo na mojoj porodici, nego da pomognem i nekom drugom. Tako da vidim kako to deluje. To što napravim, nikad nisam nikom dala što nisam ja prvo uzela i probala i nikad to što sam napravila nisam naplatila. Jesu mi kreme za lice, masti za šuljeve, ulja za jačanje korena kose. Posle, kad sam izgubila posao u Čačku, donosila neku materijalnu dobit da preživim i da prehranim svoju decu, ali mi to nije bilo zanimanje. Nažalost, u Americi bavljenje ljudima i životinjama je strogo zabranjeno ako za to nemaš lajsens, tako da ja samo mogu da pričam ili ovako kad neko, ko mi dozvoli da mu pomognem,
a hrana je lek, a ja sam pre svega dobra kuvarica i znam veoma dobro da kombinujem hranu za dijabetes, hranu za visok krvni pritisak, za sve bolesti postoje određene vrste hrane i ako se upražnjava tačan način ishrane... Da li sebe doživljavaš kao travarku? Ne, nažalost, ja smatram sebe neko ko je poznavalac toga i ne stidim se i da o tome pričam i da sa svakim o tome diskutujem, čak i sa lekarima, direktno pokazujući im koja je koja biljka i šta koja biljka sadrži i kako šta deluje na ljudski organizam. Ti si napisao nekoliko knjiga o borbi da sačuvaš svoje dete i da ga izlečiš. Napisala sam tri knjige. Jedna je Rodi mi mama još jedno, to je prva knjiga, to su sitni, vrlo emotivna i veoma teška. Druga knjiga, na koju nažalost više nemam nijedan jedini primjerak, to je Sine, ja sam s tobom. I treća knjiga je bila Bitka za dete. Moja bitka za dete trajala je 18 godina i nažalost završila se kobno, ja sam ipak izgubila mojeg sina i bilo mi je veoma teško. Misleći da ipak nisam sve primenila, a imala sam informaciju da, na primjer, neka aboriđinska plemena leče bez krvi i prave operacije bez sečenja. Imala sam neke informacije da nisam otišla i nisam svoje dete još odvela kod aboriđina. Sve što je postojeno na svetu... Nema šta nisi uradila i šta nisi žrtvovala. Nije to postojeno toga. I iz alternativne medicine i iz naučne medicine. Mi smo prisustvovali mnogim kongresima neurohirurga i onkologa, gde je moje dete pokazivano kao dete sa najdužim tokom življenja u čitavom svetu. Sa meningosarkomom nikad nije zabeleženo da je neko živeo 18 godina. I oni su se čudili i pričali kako je to moguće i uglavnom me pitali šta primenjujem i šta radim. Mnogih od tih lekara su mi nudili da dođem, da kuvam za njihovu porodicu, da radim u njihovoj porodici, ali naravno ja imam svoj put i svoj način bavljenja sobom i svojim poslom, onim što me okupira. Da li ti te tvoje čarovne travke kriješ od nekoga? Ne, svakom, apsolutno svakom ko me pita i ko želi da o tome bilo šta saznam, ja sam o tome i pisala i ja o tome otvoreno govorim. Ja se time ne bavim, ne prodajem, ne radim s time za pare, ali svoje znanje i ono što znam mogu slobodno i otvoreno da o tome pričam. Mnogima si pomogao? Mnogima jesam pomogla, da ne pominjem poznate ličnosti iz Srbije, a iz čitavog sveta. Jesu li ti ljudi zahvalni? Pa obično posle bolesti svako želi da zaboravi svoju bolest i da ne govori o njoj, kao što i ja ne želim da govorim ono što se meni desilo i mojoj porodici. Tebe su optužili da možeš da uđeš i kroz ključaonicu kase i da čitaš tajna dokumenta. Jesi ti stvarno tako čarobna i imaš neke nadnaravne moći? Bilo je to veoma čudno, čak su i napisali javno, general Marko Negovanović i drugi su napisali da se ja ovolika provlačim kroz zatvorenu, zaključanu ključaonicu kase i da čitam poverljiva dokumenta u kasi. I naravno, to je do te mere išlo da su svi u to verovali. Međutim, kad ja to iskreno govorim i kažem, ovo, odakle vam to ljudi, šta je to? Ja jesam znala šta piše u poverljivim dokumentima koje su oni donosili. A kad donesu generalu Simoviću ta dokumenta, oni kažu tvoj šef kabineta da izađe, ona nije vojno lice, jeste, ona je na mestu general majora po formaciji, šef kabineta je general majora, ja sam bila i savjetnik ministra za informisanje, pa sam pokrivala dva radna mesta, oba generalska, ali po formaciji, ali po činu nisam bila general. I sada... Gde je žena da čita vojne tajne? Gde je žena da čita vojne tajne? Ja kažem, generale, nema problema. Tu u tom vašem dokumentu piše
Vojna tajna, strogo poverljivo, datum taj i taj, izdato to i to, upućeno ministru odbrane, predmet taj i taj, i onda kažem šta piše. I oni onda skoče da Simovića, kako je moguće, jer oni su to upravo napisali, držali u kasi i sad donali njemu da on to pročita. I kako, kako ja sada znam šta piše u tom dokumentu? I to je bila najveća tajna u ministarstvu i svi su govorili kako ja mogu da čitam dokumenta u zaključanoj kasi. A u stvari, svi ti generali su dolazili na sastanke kod general pukovnika Tomislava Simovića, ministra odbrane, i pričali svoje priče. Dok su oni pričali, ja sam tačno znala šta oni imaju u svojoj glavi, koliko je njihovo znanje, i kad dođu i napišu neki dokument, ja tačno znam šta oni mogu da napišu u tom dokumentu. Čovjek ne može da napiše ono što nema u glavi i o čemu ne priča. Da li su oni smatrali da si ti veštica? Pa, očigledno su me se bojali kad su me osudili na likvidaciju po hitnom postupku, kad su me prozvali agentom Mosada i javno objavili, i kad su na sve načine, i evo i danas danji, na sve načine pokušavaju da me onemoguće da dođem do svojih prava, očigledno praveći neke zakone i neka prava za mene lično. Kad si ti osjetila sama da si veštica i da imaš neke sposobnosti koje druge žene nemaju? Pa evo vidiš, i sada čim me pozivaš treći put u emisiju, zar to nije to? Kako bi me ti pozvao? Koju si ti ženu pozvao tri puta u emisiju? Ni muškarca, ni ženu. Pa, ja možda sam anđeo ili veštica, ali nešto ima. Kad si osjetila da nisi kao drugi? Pa uvek sam voljela da učim mnogo od početka. I voljela sam više da se družim sa prirodom, da budem u prirodi. Uvek sam naučena sam da mi kao dete, da mi motika nikad ne gine. I da mogu da učim škole koliko god hoću i da budem obrazovana sa fakultetima i sa znanjem koliko hoću, ali da mi svu energiju i svu pamet i sve taj grumen zemlje na kome stojimo pruža i može dati. A ono što je najvažnije u detinjstvu, naučila sam da jašem konje. I moj otac je imao konja Demira. Ja sam veoma rano naučila da jašem konje. To je veština. Kad si u sebi otkrila jurodivost? Da imaš neke nadnaravne moći da... Pa ne znam, ja to ne govorim o tome. Da prognoziraš, da proričeš, da imaš intuiciju jaču od drugih. Svaki čovjek koji se nalazi na nekom mestu mora da ima percepciju, da ima mogućnost proricanja, da ima mogućnost viđenja budućnosti. Bez toga nema napretka. Bez velikog sna, ako mi nemamo veliki san i ako mi ne vidimo stvari unapred, mi onda životarimo. Šta si ti samo i sebi prorekao? Svakog dana da uradim nešto novo, što će da ostane u nasljeđe budućim generacijama, i svakog dana da naučim nešto novo. Ja svakog dana po nešto učim i svakog dana ili nacrtam neku sliku, ili napišem neku novu stranicu, ili uradim nešto što ostane kad ja zaspim. Ostane kao dokument, kao... A jesi sebe nešto prorekla ovako što se ostvari? Kad sam morala da ostanem u Americi i kad nisam imala mogućnosti da se vratim, a ostala sam bez znanja jezika, mislila sam da je sad to moja mogućnost da se dokažem, a ko sam ja i šta ja sad mogu? Ne znam jezik, ne poznajem ljude, ne znam nikoga, iza sebe nemam ništa, nemam para, nisam niko. U Americi kad dođeš nisi niko. Ali si neko ako nešto možeš da uradiš. Moj tadašnji gazda, kod koga sam stanovala, i prijatelj Slobodan Pavlović, nudio mi je da se bavim real estateom, verujući u mene da ja mogu da zaradim milione. Međutim, mene pare nisu interesovala. Ja sam htela da radim posao, da pišem
i da slikam ono što je mene okupiralo i činilo me srećnim. Gdje si stanovala? U kući koja žive Al Capone? Ne, stanula sam u jednoj malom studiju gdje je bilo mnogo buba švaba i miševa i u veoma primitivnim uslovima, ali sam radila svaki dan po jednu sliku ikone koja svetli u mraku i zarađivala pare. Pomalo sam učila jezik, reč po reč, rečenicu po rečenicu, taj small talk. I počela sam da se družim sa i da se interesujem za neki politički život. U Jugoslaviji sam bila prva jedina žena načelnik službe osmatranja i obaveštavanja i na mestu pukovnika. Bila sam prva jedina žena na šef kabineta ministra odbrane na mestu general majora i savjetnik ministra za informisanje, gde je general Tomislav Simović u vreme mog šefovanja dao preko 250 intervjua i saopštenja i domaćim sredstvima informisanja i preko 70 intervjua stranim sredstvima informisanja. A pošto je meni bila politika u krvi, ja sam počela se bavim politikom i u Americi. Ja sam radila u kampanjama, postala sam veliki prijatelj i dobar prijatelj sa Marijom Papas, koja evo, stalno se nudi i hoće da dođe sa mnom u Srbiju, da poseti moju zemlju, a ja ne smijem da je dovedem. Marija Papas je trežor ili ministar financija u državi Illinois i da je ja dovedem u Srbiju, nemam ko da je primi, proglasit će me špijunom da sam dovela tako veliku ličnost. Ali sad moram da pozovem predsjednika Obamu i da mu ispričam kakvi su zakoni u Srbiji, kakva nam je pravda i kakav nam je ministar pravde. Ne samo ovaj, nego i svi oni prethodni. Jesi znala Roda Blagojevića? Jesam znala Roda Blagojevića, pisala sam sa njim intervju. Napisala sam intervju da ne znam srpski jezik, a otac mu nikad nije znao engleski jezik. Nisam pisala toliko pozitivno o njemu, on mi se kasnije kao guverner stalno pravdao kako eto on je naučio nešto srpski da mi priča na srpskom, ali tada sam ja već znala engleski. Mnogo mi je bilo žao kad mu se desilo to što mu se desilo i kad su ga uhapsili zbog korupcije. Razgovarala sam sa, to je advokat države Illinois sa kojom sam pričala o gengama, jer u Chicagu postoji 10.000 geng grupa koje se međusobno obračunavaju. Da li su to geng grupe doprinele da se smeni Rod Blagojević i da mu se to sve namesti? Međutim, uverili su mi snimci FBI-a da je on stvarno u garaži bez posredstva elektronskih uređaja primao keš novac od nekog tamo za neke tamo usluge. On je pokušao da proda upražnjeno mesto budućeg američkog predsjednika Obama. To je reč koju mi upotrebljavamo da ćemo nešto da prodamo. Jer prodati ne znači i uzeti pare, nego tu sel je neki sleng i neka prodaja. I da je prodao to mesto, on je te pare hteo za demokratsku stranku i za neke nove izbore. Ali je uzimao, nažalost, pokazali su, ja sam imala ručak i razgovarala sam sa direktorom FBI-a, on je uzimao pare i u svojoj garaži bez od određenih lica i videla sam te snimke i moje nije tu da se mešam, mada bi sada htela da preko njegovog brata stupim u kontakt i odem kod njega u zatvor i napišem knjigu o njemu. Mislim, on jeste jedini Srbin koji je stigao na najveće mesto pored guvernera iz Ohaja sa kojim sam pravila intervju i koji si ti objavio u tvom listu intervju. Đorđa Vojnovića, ja sad. Ja sam radila i u kampanji Peta Kvina i došla sam u njegovu kampanju da radim posle toga što sam bila juror ili porotnik na sudu. U Americi suđenja su sasvim drugačija nego ovde i porotnici imaju glavnu reč i porotnici se biraju. Kriv je ili nije kriv?
To je veoma važno, da se 12 ljudi, različitih nacija, različitih vera, različitih boja kože, slože na određenom predmetu da li je neko kriv ili nije. A ti su svi laici iz pravnih oblasti. Advokati treba da te ubede sa dokumentima da ti veruješ u to da je neko kriv ili nije. Ja sam bila poretnik, ja sam se zalagala za jednog mladog lekara pošto poto, braneći američko osiguranje da ne plati pola miliona dolara nekom čovjeku kome je on izvadio zub. Ali ja sam se iskreno branila za tog mladog lekara, ne znajući da oni u porotničkoj sobi nas slušaju i snimaju. Kad sam konačno morala da napravim kompromis, jer troje crnaca nisu dali ni slučajno da se mlad lekar proglasi nekrivim, nego guilty, i da mora nešto se plati. Ti troje su napisali da daju po 5.000, da mu se isplati po 5.000 dolara, što je za osiguranje američko i za mladog lekara 12.000 dolara, koliko je suđen da plati njegovo osiguranje, ništa. Međutim, ono što sam ja doživjela, to je bilo da sudija koji sedi u svom onoj njegovoj odori, prilazi, čestita meni i kaže da za 40 godina svog suđenja nije imao takvog džurora, takvog poratnika kao što sam ja. Zašto? Pa zato što ja nisam znala da oni nas slušaju i snimaju i gledaju. A ja sam se borila i govorila sam se. Moj jezik nije dobar, ja ne znam engleski, možda ja nešto nisam razumela. A ko je od vas razumeo da je neko čisto rekao da je mlad lekar kriv? Kome je još izvađen zuba da dobije, da mu se isplati pola miliona dolara? Koliko miliona dolara ja treba da dobijem za moje zube koje su mi izvadili zdrave? Ajde, ja sam došla ovdje, ja ne poznajem zakon, ne poznajem Ameriku, ne poznajem, ali vi od vas 12 pokažite mi, dokažite mi da je mlad lekar kriv. A svi su glasali da je mlad lekar kriv i da onom drugom treba isplatiti pola miliona dolara. Ja sam glasala da nije kriv, da je on izvadio zub, oslobodio čovjeka bola i da ne može se isplatiti pola miliona dolara. I sad sam na svoj način stalno stavljala protiv argumente da mlad lekar nije kriv. Vadila sam se na to da ja ne razumijem sleng, da ja ne razumijem sve to što oni govore, da ne razumijem medicinski jezik, ali razumijem body language. Ako mi lekar dođe, sedi ovako na sudu i govori, on govori tačno ono što je predvideo da će da kaže, i on uopšte ne govori sa nivoa čiste svesti. On govori tačno ono što je predvideo da će da kaže na tom sudu i da on ne govori istinu. Da je on tu pozvan kao svedok koji navija da se dobiju pare od osiguranja. Onda neka mlada Ruskinja koja dolazi tamo da pokazuje svoje bujno telo i kaže ja sam kao neuropsihijatar dala lekove koje meni zakon dozvoljava da mu dam protiv bolova, one mu nisu pomogli, on je otišao kod drugog lekara. Ali ona za svoj nastup traži 2.000 dolara plus izgubljenu dnevnicu koju bi imala u svojoj ordinaciji. I onda ja njima svi pokazujem kako su svedoci nastupali kad su dolazili na sud i da je to sve za njih materijalni interes, a ne pravda. I ja sam objašnjavala body language i objašnjavala sam način kako se čovjek ponaša kad svedoči i kad nešto iznosi. Ja nisam znala da oni nas slušaju i da oni nas prate. I kad se suđenje završilo, sudija ustaje i kaže takvog porotnika kao što ste vi, ja u 40 godina nisam imao. Oba advokata hoće sa vama da razgovaraju posle suđenja o vašim znanjima. Ja pristanem, podgovaram njima šta njih interesuje. Njih interesuje to kako ja procenjujem ljude, kako se ja ponašam, kao dakle meni tolika znanja, šta ja to znam, i sudija i on. Znači, ja meni su otkrivi da si ti veštica. Dobro, ali u 9 sati uveče dolazi da kažem sinu, konačno se suđenje završilo, ja sam imala tu čast da u Americi budem porotnik na sudu, a to je velika čast na sudu, da možeš da budeš porotnik samo ako imaš apsolutno čist kriminalni rekord, ako iza sebe nemaš ništa, nikome nije prijavio da sam psovala, da sam vikala, da sam galamila, sačuvaj Bože, sam nekog udarila, napravila saobraćajni prekršaj ili nešto, ništa. Možeš da budeš ako si apsolutno čist.
A bira se od 1000 ljudi, bira se 100, a od 100 se bira 12 posle. I meni su izabrali. I ja kažem sinu da sam sad konačno mirna i eto sad mogu da se odmorim i vratim u ovom slikanju. I zvoni telefon i zove me Pat Quinn i kaže ja sam dobio informaciju i vaš broj telefona da vas pozovem, da dođete sutra u moj ofis, da se dogovorimo da radite u mojoj kampanji. On se kandidovao za On se kandidovao guvernera. Za guvernera države Illinois. I ja odlazim tamo i on kaže da je čuo o mom neverovatnom znanju, o mom iskustvu, čuo je o tome da sam bila na sudu u Hagu i da sam svedočila i da on hoće da me uvede u svoju ekipu da budem u njegovoj izbornoj kampanji. I ja pristajem. Ali kažem da me sluša, da mora da me sluša. I kaže on, a šta je glavno to što mora da me sluša? Ja kažem, mora da promeni način svog izlaganja i predstavljanja sebe. A on kaže, a šta je to? Ja kažem, ne sme da govori negativno o svom protivkandidatu. Ni jednu jedinu reč ne sme da kaže, ni pozitivnu, ni negativnu. Njega mora potpuno da zaboravi. On mora da govori job, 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 job. Tada je bilo problem nezaposlenosti u Illinoisu. I mora da govori pozitivno ono što treba da uradi u svojoj kampanji. Svaki dan je on dolazio, ja sam preuzela da šaljem mailove, na svojoj mail listi imam oko 10.000 mailova, da šaljem mailove svim budućim glasačima i da njemu ga stalno opominjem da ne govori ništa negativno o protivkandidatu. Kad se kampanja završila, on je pobedio sa 5.000 glasova više od svog protivnika i došao je kod mene da mi čestita i da mi kaže da je njegova pobjeda moja pobjeda i zagrlio me i čestitao mi na njegovoj pobjedi. Meni je čestitao. Posle sam radila sa Major Delijem, pa sa Marijom Papas, pa slikala sam se i bila sam sa poznatim ličnostima u Americi. I to je na neki način meni bila neka potvrda da ono što sam ja radila u Srbiji nije to bilo samo zbog toga što sam možda nešto više znala ili bila mlada i lepa žena ili bila ili htela da to budem, da sam ja jednostavno i u Americi gde sam došla bez znanja jezika i gde sam bila niko, došla do nekoga i bila neko u određenom trenutku. Šta su ti ljudi o tebi mislili? Čime si ih ti privukla? Oni su i danas moji prijatelji i uvek rado dođu na kafu i žele da sa mnom popiju kafu i da sa mnom popričaju. Zovu me na ručkove, tamo zovu lančom i gde dođe neki političar i onda dođe nas nekoliko koji učestvuju da ručkovi. Da li u Americi još postoji crna legenda o Srbima kao rezultat kampanje i satanizacije preko najvećih medija? I televizije i novine. To u američkom narodu i među Amerikancima apsolutno ne postoji. To se ovde širi. U mojoj zgradi živi preko 100 nacija. Mi smo svi Amerikanci. Mi se svi smeškamo, svi koristimo isti bazen, svi koristimo isti gym, salu za rekreaciju, svi koristimo isto i party room. I niko ne pita jesi ti Srbin ili Turčin ili koje si vere ili koje si nacije. Nema tamo toga što ovde propagiraju, da su Srbi crni momci i loši momci i da su Srbi loš narod. To američki narod ne priča. Nas nije bombardovao... Ima u hollywoodskim filmovima. To u nekim hollywoodskim filmovima koje prave naši i u kojima učestvuju naši da bi učestvovali. Inače, među nas nisu bombardovali Amerikanci, američki narod, to je fini narod, nasmejan narod, koji je humanitaran narod, koji uvek samo hoće da pomogne. Političari svakom pojedincu hoće da pomognu. Meni bi pre pomogao, i ako se obratim predsedniku Obami i kažem mu za moj slučaj, on bi došao ovde da raspravi šta se dešava sa mojim slučajem, jer ja sam neko ko je radio u njegovoj kampanji, neko ko je bio počasni gost na njegovom 50. rođendanu. A ja u svojoj zemlji ne mogu sada da dođem ni do koga. Kako si upoznao Obama?
posle Peta Kvina radila sam u kampanji predsednika Obame i bila sam počasni gost na tima, to sve na Facebooku, i bila sam počasni gost na njegovom 50. rođendanu. Nažalost, još nikako ne mogu da stignem da odem u Belu kuću, jer to zahteva vreme, zahteva neki uložen novac. Treba da mu odnesem slike koje sam naslikala. A šta si ti za Obamu uradila u kampanji? U kampanji se radi ono što se obično radi u svakoj kampanji. Znači, vrše se razne istraživanja, pozivaju se budući glasači, smišljaju se ono I can, we can, razne te izreke koje će da ostanu u glavama ljudi, razne stvari koje se ponavljaju i koje ostaju, a i najviše šta je to što će da promeni i da poboljša život je Obama preuzeo neku tvoju rečenicu? Pa ne znam da li je moju rečenicu, ali preuzeo je dosta rečenica od mladih. Međutim, Obama je jedan izvrstan čovek koji ima neverovatnu životnu priču i to je stvarno jedan američki san da od jednog malog crnog deteta koje se rodilo u beloj porodici postane danas najmoćniji čovek sveta. Iz vremena kad sam ja bila šef kabineta, dešavalo se toliko mnogo, ali meni je general Simović zabranio da ja pričam sve i rekao mi je da neke stvari mogu da pričam samo posthumno. Sada kaže da neke stvari moram da ispričam sada dok je on živ, jer niko mi neće verovati kad on bude umro. 3. oktobra predsjedništvo SFRJ je proglasilo neposrednu ratnu opasnost i delimičnu mobilizaciju, ne potpunu mobilizaciju. 91. godine. I onda su jurili, mobilisali ljude, te rezervne starešine i rezerviste, da idu na ratište. Ljudi su dobijali opremu, dobijali su vozila i slati su u istočnu Slavoniju na front. Pošto nisu bili obučeni, pošto su se plašili rata i svega, oni su bežali glavom bez obzira i ostavljali u tom blatu, u oktobarskom blatu, s vozila, ostavljali tenkove, ostavljali opremu, ostavljali sve i bežali glavom bez obzira. Kad sam ja došla u kabinet, bilo je Valjevaca koji su napustili sve i vratili se i podigli uzbunu, čitavu uzbunu, da neće na ratište i da neće da ginu. Međutim, ostalo je toliko hiljada tehnike i toliko motornih vozila na tim prostorima da mi nismo znali šta da radimo. Ja sam predložila da pozovemo vozače i taksiste koji hoće da budu dobrovoljci i da odu, da ih opremimo, da odu, da ih odvezemo do tamo i da oni odu, da u toku noći zauzmu ta vozila i da ih osposobe i da ih vrate na teritoriju Srbije. Rajko Uskoković, koji je bio tada predsednik Beo taksija u Beogradu, to je prihvatio, organizovao je taksiste i taksisti su otišli i do poslednjeg vozila sve su vratili vozila i svi se vratili živi i zdravi na teritoriju taksi Srbije. Taksi su dovozili tenkove, sve, sva motorna vozila, taksisti i vozači i taksisti na čelu sa tim Rajkom Uskokovićem su vratili to sve u Beogradu. Ti si davala Šešelju helikopter da obilazi? To je posle bilo. Za te taksiste je nastao problem da niko u vojnu knjižicu neće da im upiše čak ni da su bili dobrovoljci na frontu, a kamoli da su nešto uradili, kamoli da im plate dnevnica ili nešto što je već bilo predviđeno za one koji idu na front. Posle izvesnog vremena, pukovnik Elimirov došao je da se pohvali kako je on dobio čin generala i kako je vojska to sve uradila. Kako on dobio čin? Dobio je čin tako što je predstavio da je to sve vojska uradila i da je vojska izvukla sve ta vojna vozila i da je spasila tu vojnu opremu i on je za te zasluge dobio čin generala.
A taksista je zaboravio. A taksistima ni hvala. To je jedini način da im se kaže hvala je bilo da ih opišem u mojoj knjizi Srpska vojska, koju sad izdaje admiral Buks i Zoran Rapajić ponovo, koji je tada pre 23-24 godine imao snage da tu knjigu pripremi i kad niko nije smeo i da za štampu i da je prelomi, da napravi prelom, sada je on izdaje pošto se ta knjiga traži i ta će knjiga biti u izdanju admiral Buksa objavljena ponovo, a jedini način da se kaže taksistima, ja sam opisala o tome kako su taksisti taksisti učestvovali u izvlačenju vozila na ratom zahvaćenim područjima. Šešelj je od tebe tražio helikopter da obiđe liniju fronta. Da, to je bilo vrlo interesantno i mene su svi haški istražitelji i svi pitali o Šešelju i najviše da im objasnim kako je došlo. Mi nismo imali helikopter, ali način na koji je Šešelj tražio i nije teo ni od Kadijevića, ni od Broveta, ni od nikoga. Svi su oni izdajnici, neće on s njima da sarađuje i tako. Ja sam to sve opisala u knjizi. Meni je to bilo smiješno kako je Šešelj nastupio. Šta ti meni toga? Neću toga, taj izdajnik. Neću toga, to. Ja sam to sve opisala u knjizi i naravno, posle smo gledali Šešelje kako helikopterom obilazi prve linije fronta. Od nekoga ipak dobio helikopter. Čak su i generali JNA i visoki oficiri polagali raport Šešelju. Pa ne bi se moglo da reći da su polagali raport Šešelju, ali najviše Šešeljovi radikala su išli kao dobrovoljci i priključivali su se jedinicama teritorijalne odbrane na ratom zahvaćenom području. Svi su oni bili pod komandom Jugoslovenske narodne armije, svi su oni poštovali ratne zakone, niko od njih nije činio, bar mi nismo čuli da je neko od njih činio ratne zločine, a to znači ubijali civile ili pljačkali, nikad nismo takvu informaciju dobili. I svi ti oficiri i generali, a bilo je malo, stvarno tih aktivnih vojnih lica na ratištu, to su bili sve uglavnom rezervisti i rezervni oficiri, oni su naravno polagali raport i zahvaljivali Šešelju za takvu vojsku i za takve dobrovoljce koji su bili obučeni, opremljeni. Šešelj nije davao da ide svako na ratište. Kako je skinuta petokraka u Srbiji? Pa svi ti dobrovoljci koji su išli, oni su tražili od nas da neće da ratuju pod zvezdom petokrakom. I sad je trebalo na neki način skinuti zvezdu petokraku i staviti srpsku zastavu, kao što je ovdje na knjizi. Ali to generali nisu htjeli da čuju. Onda svako ujutru kad dođe general Simović, on meni da onaj specijalni telefon gdje su direktne veze sa pojedinim generalima i kaže mi, pita ih jesu čuli da je Milošević rekao da mora se skine zvezda petokraka i da se ratuje pod trobojkom. A to nije rekao Milošević stvarno, nego je trebalo njima pustiti da je potrebno da ratištu se skine zvezda petokraka, da imate po svim oznakama kokarde, razne oznake, ali treba da se napravi jedinstvenija na oznaka i da se skinu zvezde petokrake. I sada, ali oni to nikako neće da prihvate. I onda sam ja bila ta koja je zvala ujutru i rekla, jeste čuli Milošević doneo odluku? Jeste čuli da je Milošević to rekao? A kad kažeš Milošević je rekao, oni se onda... Oni u stavu mirno za telefonskom slušalicom. Da, i zovu, je li predsjedniče, je li to mora se skida zvezda petokraka? On kaže, ja čujem da na ratištu ima svakakvih oznaka da bi trebalo uvesti jednu oznaku. I trebalo je vremena njih ubediti da ratuju i da skinu zvezdu petokraku i da uvedu oznaku trobojke u to vreme da bi se ratovalo. A tek posebno sa Titovom slikom. Sa Titovom slikom je bila posebna priča ko generali i Jugoslovenska narodna armija da se skine Titova slika kao obeležje u službenim kancelarijama, pa to je bilo strašno. I opet ja, jeste čuli da je Milošević rekao da će se skine, da se skine. I konačno se donela odluka da se skine Titova slika. Kad smo skinuli Titovu sliku, oko Titove slike crni
krug od prašine. Mesto ostalo upražnjeno, soba ne liče ni našta, kabineti ne liče ni našta, ne, treba nešto, nešto da se stavi što će da zameni sada Titovu sliku. Pa Miloševićeva slika? Nije, ne, nije se uvodila Miloševićeva slika. Mislim da smo stavljali sliku grba ili sliku Beograda ili tako nečeg u to vreme. Šta se kasnije stavljalo, ja to ne znam. Ti si imala velike probleme sa službom bezbednosti jedna kasnije vojske. Koja je to već vojska bila? Ja sam od te službe bezbednosti, onaj koji je bio stalno za mojim petama, bio je general, bio je tada pukovnik Đoković. I pukovnik Đoković je sve živo proveravao i malte ne bio stalno uz mene i stalno me nešto pitao i stalno tražio neke informacije, ali pukovnik Đoković je bio načelnik bezbednosti teritorijalne odbrane. Znači, radio je na istom spratu u kancelariji, blizu moje kancelarije, i bio je tu stalno sa nama. Ali neke njegove poteze ja nikad neću da zaboravim. Primjer, kaže, drugarice, vi ste bili u Švajcarskoj, ja moram da upoznam te vaše prijatelje, možda su oni neprijateljska delatnost, radi neprijateljske aktivnosti, ja njih moram da upoznam. Ja zovnem moje prijatelje kod koji sam ja ranije odlazila u Švajcarsku i kažem im da mora da dođu da ih upozna pukovnik bezbednosti. Oni dođu, razgovaraju s njim u četiri oka i sve to u redu. Čak smo im dali neke slike koje smo Goranu Hadžiću dali da pokaže u Hagu, gde su Srbima u okolini Osijeka vadili organe i rasporena tela bacali po njivama. To su nama obaveštajni organi strani donosili, čak i izraelski, i govorili da se Srbi ubijaju, da im se vade organi, da se prodaju Nemcima. I mi smo te slike pod znanjem pukovnika Đokovića dali tim mojim prijateljima u Švajcarskoj da oni pokažu to Srbima tamo i strancima, šta se radi sa Srbima i kako se prodaju organi, a Hrvati se od toga dobijaju najsavremenije nemačko oruđe. Prošlo neko vreme, prošlo neke godine, ja sam izgubila posao, ja ponovo putujem u Švajcarsku, sada promovišem ovu moju knjigu po Švajcarskoj i kažem, svaki putujem avionom i kreće se jedan mladić i kaže, vi ste Dobrila Gajić-Glišić? I kažem, da. Hvala vam, ja vama dugujem zahvalnost, veliku zahvalnost. Vi ste mene spasili, vi ste mene oslobodili od rata i od ove zemlje i ja sad živim u Švajcarskoj. Ja kažem, a ko ste vi? Kaže, pa ja sam sin pukovnika Đokovića. Vaši prijatelji su mi napravili vizu i omogućili mi boravak u Švajcarskoj. Ja nisam imala pojma. A sa Đokovićem je bilo toliko mislim, stvari, toliko smešnih situacija. Ja kažem, moram da idem ove noći da posetim decu. Ja idem autobusom u 6 ili 5 popodne za Čačak i vraćam se u 3 ujutru da bi u 6 bila na radnom mestu, ali samo da vidim decu. On kaže, ne, drugarice, ti ne možeš, ti si s postalnim obezbeđenjem, ti si šef kabineta, samo ja da te vozim. I da idem ja da proverim koja je tvoja familija, gde ti živiš i da te ja vozim u Čačak. Idemo mi u Čačak, on u maskirnoj uniformi, naoružan, i dolazimo u moju kuću. I moja deca, mali, moj sin Ranko, koji je danas doktor nauka i financija i radi na Stock Marketu u Chicagu, tada je bio mali dečkić i on skače oko njega, njeza dete, maskirna uniforma i to je posebna atrakcija. I kaže, ovo je Heckler, to su ti delovi, Heckler ima te karakteristike, sve. I on meni, drugarice, dođite vam. Vi vojne tajne vašoj deci odajete. Vi njima pričate od čega se Heckler se stoji. Pa druže, pukovniče, ja sam samo pištolj nosila i to izvučem, šaržer mi teža kad sam morala da nosim ratnu uniformu. I ja nisam volila ni pištolja, kamoli Heckler, ne znam ja ni delove toga, kažem ja. Ne, nemoj ti mene da lažeš, ti si decu naučila vojne tajne koji su sastavi Hecklera.
ja zovnem mog Ranka, malog, i kažem, sine, a odakle ti znaš od čega se i kako se hekler sastavlja i rastavlja i koji su delovi? A on kaže, pa mama, objavljeno sve u zabavniku. Ja kažem, dede... Ono što je bilo u zabavniku, to je bilo... nije znao pukovnik bezbednosti. Ne, nije znao. Ja kažem, trči, sine, daj mi taj zabavnik, spasi me, ako Boga znaš, donesi taj zabavnik, dete donese zabavnik. Ja mislim da on i danas Danji čuva taj zabavnik, gde su sve poređane, šta su bile... Šta su delovi od Vojne Hitlera. Tajne su tad štampane kao neprijateljsko delo u Politikanom zabavniku. Da. I bile sve objavljene delovi Heklera u Politikanom zabavniku. Ali sa njim je bilo najsmešnije Crvena živa. To je šta je to Crvena živa? Tad su svi po Srbiji trgovali Crvenom živom i sanjali da će zaraditi milion. Dolazi opet pukovnik Đoković i kaže... Drugarice, da li vi znate šta je to, da li ti znaš šta je to crveno živo? Ja kažem, ne znam, druže pukovniče, ali mogu da pitam. Koga? Ja kažem, pa novinare. Oni sve znaju. Okrenem ja broj jedne novinarke, pitam je, znaš šta je crveno živo? Ja kažem, da, to je materija koja se uvozi preko granice, ne može ni jedan rengenski aparat da je uhvati, koristi se kao plastični eksploziv, može da se koristi za razna... punjenja i oružje, a niko, i uvozi se silno, i uvozi se u Srbiju. Ja to njemu kažem, a on kaže, ko ti je to rekao, ko to govori, ko je to, daj mi odmah telefon i daj mi to, ko ima te informacije. Ja opet okrenem, ej, sekom, pošto je to moja sestra, odakle ti imaš te informacije? A ona meni kaže, glupačo jedna, ko te postavi na mesto šefa kabineta, što ne čitaš novine, sam ti rekla čitaš novine, pre 10 dana borba objavila sve o tome. I mi nađemo tu borbu i naravno ceo tekst o Crvenoj živi u borbi, a ja se preznojila to veče tražujući šta je Crvena živa. Ko je Don Eskel? To je izraelski novinar i... koji je došao da pravi direktno intervjue sa ministrom Simovićem. Ministar Simović je dao oko 70 intervjua stranim novinarima, ali nama je najviše bila naklonjena štampa i informacije koje je Izrael objavljivao i koji je podržavao i materijalno i vojno i medijski Srbiju i srpski narod. I možda je to i prilika da i možda kažemo hvala i da ne zaboravljamo one koji su dobro činili za nas. Ko je kome uzeo novčanik? O čemu se radi? Pa to je ispalo jedna tako za mene vrlo neprijatna situacija. Pošto je bilo mnogo njih, držali se sastanci vojne bezbednosti u kancelariji, rat se u Vukovaru vodi, u vladi dolaze majke, dolaze izbeglice, dolaze invalidi, svi redom, niko ne sme da izađe pred njih, sve mene guraju jer vojna lica boje se, napašće ih neko, a ja žena kad dođe među njih, oni plačem i ja objašnjavam im da ne mogu, kakva je situacija i smirim situaciju. I sada, na jednom od tih sastanaka gde je tako sve vrlo, vrlo unervoženo sve, kaže general Kuzmanović da treba hitno da se napravi telefonski imenik sa važnim telefonima njihovim, gde će oni, tada nisu bili ni mobilni telefoni, ni pejdžeri, u to vreme nije bilo ničega, ni kompjutera, gde će oni moći da se noću znaju i čuju i da taj imenik treba da stoji i u njihovom novčaniku. I kaže meni, da pošto ja pišem sve i sedim na tom sastanku, da ja odmah to napravim, da dok traje sastanak oni imaju to u svojem novčaniku. Ja izađem kod sekretarica, imali smo 5-6 sekretarica koje to rade, jedna od njih koja je bila najsposobnija, zvala se isto Dobrila. Ja kažem, Dobrila, treba mi hitno mali telefonski imenik koji će da stoji u novčaniku. A ona kaže, pa Dobrila, kakav je novčanik? Ti znaš da muški novčanici, ovako kad se presaviju, oni imaju onu plastiku na jednoj strani ili plastiku po celoj dužini. Kako treba da izgleda ta hartija sa tim telefonskim? A ja onako,
ošamućena od svega što se dešava, ulazim unutra i pitam, generale, kakav je vaš? Tanak, dugačak ili široki i kratak? I on, tajac, i on skače i viče, ministre, druže ministre, vidite vi na što ona misli, a rat se vodi. Ja ne kapiram šta, ne mogu da shvatim. I on se okrenem s vrata i kažem, a to generale, tu je važna tehnika. A možda je važniji novčanik nego to na šta su oni mislili. Ništa, rekla sam ja Dobrili uradi jednu i drugu varijantu i prestala s time da pričam. Ali najveća je bilo problem oko 45 dana. Pozove nas Života Panić koji je komandovao tom armijskom, prvom armijskom oblasti gdje se vodio rat. I pozove nas na sastanak u Novi Sad i kaže, ja sam doneo naredbu da će svi vojni obveznici koji dolaze na ratište da ostaju 45 dana. Ali molim te Tomiška, pročitaj ti ovu naredbu. I general pred sredstvima informisanja pročita naredbu koju je napisao Života Panić. I onda se nama skupe silni ljudi, vraćajući se sa ratišta, oni su proveli na ratištu 45 dana i general je rekao 45 dana i vraća. I sve kod nas u kabinet. Drugi dolaze, a to je bila velika, velika stvar. Pre toga su postojali regrutni i mobilizacijski odseci u sekretarijatima za narodnu odbranu. Pre nego što je počeo rat, ti regrutni i mobilizacijski odseci prešli su u treću vojnu upravu gdje je bio general Domazetović, načelnik treće uprave za mobilizaciju. I kad je proglašena ta 3. oktobra ta delimična mobilizacija i neposredna ratna opasnost, u neposrednoj ratnoj opasnosti niko ko je vojni obveznik ne može da napusti zemlju, ne može da napusti granice. I ti si vidjela kako generali spašavaju svoje sinove, ti si tražila pečat i počela si da oslobađaš vojne obaveze. Nije bilo tako. Bilo je da smo mi dobili informaciju iz vojnog odseka da se, evo to piše na 68. strani moje knjige, da se oslobađaju po vojnim odsecima vojni obveznici za 1000 maraka. I da dobijaju nekakve potvrde sa kojima mogu da idu, da izađu iz zemlje. Iako je zabrane, iako je neposredna ratna opasnost, oni dobijaju te potvrde. General Simović hitno zove ko su tim, ko daje, mi ne možemo da dobijemo, ne možemo da pokrenemo nikakvu odgovornost. Nemamo ime, nemamo prezime, nemamo ko je dao, nemamo ko je primio. A hiljade ljudi dolaze da se potvrda može kupiti za 1000 maraka u vojnim odsecima. Mi dobijamo, tražimo hitno preko centara za obavještavanje ko su ljudi koji rade u vojnim odsecima i vidimo da su oni, evo ovdje je pregled, zaposlili njihove supruge, njihove žene, njihovu decu u te vojne odseke po celoj Srbiji. I da po celoj Srbiji se prodaju nekakve potvrde. Ja kažem, general, šta je sad, šta ćemo ovo da radimo? Ja kažem, idite kod generala Domazetovića i pitajte ga kakve su to potvrde. Ali ako vidite potvrdu, doneste jednu blanko. I on kaže, pa šta ćete vi? Pa kad oni mogu da rade, možemo i mi generali, da ih očistimo od nas. Hiljade dolaze i žale se kako neki tamo dobijaju potvrde, oslobađaju njihovu decu, oslobađaju njihove prijatelje, oslobađaju njihove rođake. Neki kupuju u vojnim odsecima, a drugi dolaze kod nas u kabinet. Ti si tada rešila da izdaješ te potvrde kome hoći, ti si u Čikagu sretala ljude koji su pobegli od rata. Ko je došao i rekao, to, jel hoćeš potvrdu? Hoćeš. Pečat, moj potpis ispod Domazetovićevog potpisa, njegovo ime, hoćeš da ideš? Evo ti, pošto me Đoković pratio i meni su stalno pratili bezbednjaci,
evo ti potvrda, idi. Oni su sve uveli koja je to potvrda, po kojem zakonu, da je to poverljivo, da je to član taj i taj Jugoslovenske narodne armije, oslobađa se vojni obveznik toga i toga, pa onda crta njegovo ime, pa zašto da može da napusti zemlju i da može da ide u inostranstvo. I dole je bio potpis Domazetovićev, mesto za potpis. Ja stavim svoj potpis, svoj pečat. Tebi su se ljudi širom sveta zahvaljivali što si im omogućila da kao vojni dezerteri sačuvaju svoj život. U Čikagu, 94. godine, prilazi mi jedan čovjek i kaže mi: gospođo, dozvolite da vam poljubim ruku i da vam zahvalim što ste mi spasli život. Kaže, kako sam ja spasla život? Vi ste meni dali 91. godine potvrdu da ja odem iz zemlje i spasim svoj život. Ko ste vi? Kaže, ja sam bio sportista, džudista, bio je rezervista državne bezbednosti i kao takav bio je mobilisan u jedinicama kod Arkana. Kad je video da se ne poštuju ratni zakoni, da se tamo ne poštuju oni ljudi se ubijaju, da nema zarobljeni, da nema zarobljenika, kad je video da se ne poštuju ratna pravila, on je došao da se žali za to i došao da priča ko je on, crni pojas, džudista, karatista, veliki sportista, pripadnik državne bezbednosti, na visokoj funkciji, ali da on to ne može da podnese na ratu i da on kao takav neće da gine i neće da bude tamo. Ja mu kažem da bi ga idi. Pera Pećanac koji je došao u Čikago da živi, zahvaljuje me tada da sam mu spasila život i da je on iz Arkanovih jedinica otišao u Čikago. Pa tamo je držao neke restorane, neke kafane, bavio se nekim privatnim biznisom, ali ja sam uvek izbjegavala da ne odlazim tamo, jer bi to značilo kao da mi treba neka protiv usluga od njega. Ja sam to radila ovako iz srca, majčinski. Nećeš da ideš da gineš. Kad oni mogu da oslobađaju njihove, zašto? Odatle je i proistekla ideja da srpska vojska bude profesionalna, plaćena, vojska za odbranu srpstva i srpskih nacionalnih interesa i da u vojsku idu oni koji hoće da nose oružje, da kad su sa oružjem ubijaju, da mogu da ubijaju, da su spremni da budu ubijeni, da ratuju, a ne da se teraju deca na klanje i da se mobilišu i da se teraju na ratište oni koji niti znaju, niti smeju, niti hoće. Ti ne samo da nisi poštovao vojne tajne u Srbiji, nego si to nastavila u Americi i nema gde nisi ušla. Provalila si čak i u nas. Nisam provalila. U Americi je sve moguće. U Americi je sve moguće. U Americi je to sve jednostavno. Ako se ti prijaviš i želiš nešto, ti ćeš... Ti to možeš da ostvariš. Naravno, tamo postoji, ja ne znam, 13 nekih bezbednostnih službi. Sada kažu ima 16 bezbednostnih službi. To vrlo brzo prođe tvoje ime i social security i sve prođe kroz sve te bezbednostne službe i ako ti nemaš nikakvi smetnji, ti dobiješ svoj termin i dobiješ mogućnost da posetiš NASA. Naravno, NASA se može posetiti u onom delu turističkom, ali oni specijalni gosti dobijaju VIP propusnice i dobijaju specijalne vodiče koji ih vode i pokazuju NASA. Tako sam ja posetila NASA i posetila jednog mladog naučnika koji je u NASA i onda sam bila pored vozila koje se sprema za vozilo koje će da bude poslato na Mars i da se kreće po Marsu. Ja sam bila sa robotima, jer neće se slati ljudi na Mars, nego će se slati roboti. Bila sam i gledala sam kako se ispituju i kako se rade roboti za odlazak na Mars. A naravno, bila sam, i to su roboti koji apsolutno kao ljudi, imaju sve funkcije kao ljudi, koji se spremaju za odlazak na
Ono što sam saznala to je da bez ruskih motora i ruske saradnje sa Rusima nema odlaska u svemir. Rusi su korak dalje otišli od Amerikanaca i zajedno sa Amerikancima prave te satelite i svemirske stanice u kojima ljudi i ostaju po 6 mjeseci. U tim orbitalnim stanicama sad su Rusi i Amerikanci zajedno. I uvek su bili. Rusi imaju motore, a Amerikanci imaju tehnologiju. Ja sam se upoznala sa tehnologijom, opišla veliki deo NASA, mada to su stotine i stotine zgrada i hiljade hektara na kojima se NASA prostire između Houstona i Galvestona. Ono što je mene interesovalo posebno, to je nanotehnologije, da vidim, ali tu me nisu pustili da dođem. Jesi li ti veća sumnja u lice u Srbiji ili u Americi? Pa ne, u Americi nisam uopšte sumljivo lice. U Americi sam svud dobro došla. U Americi me pozivaju na ručkove, pozivaju me da postavljam pitanja. Ja uvek postavljam nezgodna pitanja tim političarima koji dođu da budu sa nama na ručkovima. Obilazim razne vrste crkava. U Americi imam 167 različitih vera i crkava. Ja obilazim razne vere, razne nacije, razne crkve. Meni se pruža mogućnost da upoznam mnogo više nego što ovde može i da se zamisli. I to su velike prednosti koje Amerika pruža. Jedino što to niko ne plaća. Pa ako idem da više saznajem, onda manje imam para u džepu. Ako sedim kući i radim moje slike i prodajem slike, onda imam više para. I sad uvek vagam šta mi je bitnije, da više naučim ili da više zaradim. Znači, u Americi postoji porez na radoznalost. U Americi se porez plaća na sve. U Americi se kroz porez i vrednuju ličnosti. U Americi se juri da se plati porez što veći, jer to je veći prestiž. U Americi se poznaje ko je ko po tome koliko je poreza platio. I porez se plaća na sve i tamo je čast biti Amerikanac i platiti porez. I ne zakasniti. I tamo nema nekoga ko ne plaća tu taksu u određeno vreme. Probao Al Capone pa loše završio. Oprostili su mu i ubistva i mafijaško udruživanje. Al kad prvi put nije platio porez, završio je na robi. Svi padaju koji ne plaćaju porez. I ja gledam ovdje kod nas, sada po novinama, pevačica idu tamo, daju izjave o porezu pevačice, koje za male pare po svetu, sitne pare, igraju, pevaju i zabavljaju narod. A šta je sa onima koji zarađuju na razne druge načine, da plaćaju li oni porez? Zašto kod nas se ne uvede porez da bude kao nešto što je pomoć državi?